kako bi izgledao evo šok iz nekog vašeg ugla danas? Pa, vidite, šok je turska reč, od reči žvake šok, kisele. Pa, svakako mi je šok što ste me pozvali zajedno sa profesorom. Ja sam mislio da ćemo više pričati ovako, da se predstavim ja više kao ja. Dobro, Gojko. Pa vidi ovako, ja sam još ovdje, kad sam dolazio ovdje u Vojvodinu kod dijete sa 17-18 godina, 48. Meni je kao neki šok ostalo taj izraz tih ljudi u tom selu gdje smo mi došli. Specijalno izdanje emisije Talk Shock. Nedelja, 16 časova.